Oh my god, man, 30.000 followera, mislim da kad smo gledali mi da imala tipa 5.000 followera. Ovo je top, pa možda bih rekao, od svih riba koje smo gledali na Instagramu, ja bih rekao da je ova riba u top 5. Sigurno, možda i top 3. Znači, bruka kako izgleda, prelepa je, ima brutalno telo, Instagram joj izgleda sasvim solidno. Ova riba možda ima najbolju bulju koju sam ja vidio na Instagramu, top 3 sigurno. I siguran sam da bi ova riba u svakom, pa možda čak i da lupam ode u Ameriku, mislim da bi bila ono, tamo snimala bi klipove sa ono tipa Logan Paulom. Bez problema, bez problema. Jedino što fali ovoj ribi, zašto bi joj možda dao 9.5 su sise, ali kao, ni to nije problem zato što riba izgleda ovako. Evo sad ćete vidjeti. Okej, znači vidimo da ovdje stvarno nema možda neke sise kao wow, ali zvoni kako izgleda, realno. Znači faca, bomba, telo, bomba. Moramo da vidimo još neke slike. Evo ovdje čak imamo i video da vidimo da nije Photoshop. Okej. Znači ono, visoka je, meni deluje kao da ima ono 1,80 m, 1,75 m, tu negde nisam siguran. Ali da, izgleda stvarno, brate moj, brate moj. Vidio sam, iskakala mi je na TikToku nedavno, ljudi, sad ću da vam pokažem njen TikTok. Znači TikTok, na TikToku još bolje možeš da vidiš koliko je dobra riba. E, gledajte sad ovo, gledajte sad ovo. Milena, ne znam kako se zove. Milena, možda je Lady Croft, kako se zove, ja. Sve druge neko odustanu. Lady Croft? Ja mislim da je Lady Croft. Evo je, evo je. Okej, pogledajte sad ovo. Jeste spremni? Znači, riba izbacuje TikTokove redovno i okreće bulju ono stalno. Jel ja za svoje godine imam dovoljno velike grudi? Ne. Pa kad će da mi porastu? Nikad je tako građena, Miću. A Luki što... Dobro, ovdje. E, gledajte ovo. Okreni se samo jedno, da vidim kako ta ruku kruziram se na sve gledu. Pa čuje se ratata, pa stojiš mi bolje nego lanac iz ratata. I pored svih para i slave, ti glavna snaga. Okreni se samo jedno, da vidim to ratata. Kruziram samo sa gengom, pa čuje se ratata. Kao, znaš, ona nam pokazuje šta jede. Najjače da nas zanima. Najjače da nas zanima. Najjače. Some days you gotta wake up and say, I got a fat ass and a good heart. Okej, mislim, pazite, gledajte ovo. Da se razumemo, ona je svesna, svesna je devojka, da ima ozbiljnu bulju i kao forsira to na TikToku. Ja nemam ništa protiv, nemam ništa protiv. A ne znam, brate, da li da i damo desetku ovde, ljudi? Ajde, ocenite vi iskreno od 1 do 10 ovo. 2004. Nije 2004. Znam provereno da je 2002. ja mislim. Znam provereno, a ne znam. 2002. ja mislim. Ocenite mi Milenu od 1 do 10. Devetka. A Rakun, zašto devetka, buraz? Šta je fali da bude 10? Realno. Čista desetka. Realno, ovo je riba prva da ja mogu da kažem da kao stvarno ne mogu, nemam zamerku, iskreno, iskreno nemam zamerku. Ovo je baš ono jaka. Možda 9.9, jedino kao sise, ali brate, ako ovako izgleda, možda i bolje da ne stavlja silikone nego da bude prirodna. Znaš, ne znam, meni ovo možda 9. Oh. Čekajte, evo sad čekajte, pokazat ću vam još malo. Možda ima malo preveliko dupe, ne znam. Ostale se tripuju kako su dobre, a dobre su samo kada ona... Wow! Gledajte, bra, kako kad se okrene, dupe joj, brate, zaskoči. Pogledaj ovo. Kada ona nije... Jeste vidjeli? Gledajte joj levi guz. Obratite pažnju na levi guz. Gledaj sad. Kada ona nije ovde, gledam je, a dobre su samo kada ona nije ovde. Wow, man. Wow, man. Da li je ona to vadila, rebra? Ne verujem. Ne verujem. Znam, gle, znam da ćete me isprozivati za ovo što ću reći, ali možda malo preveliko dupe, kao, a? Realno, delo je kao da, brate, pre mišićavo je, ne znam. Ne znam, brate, nije, ne, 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 ne mogu kažem ništa. Riba je trenutno stvarno na TikToku, ono, preaktivna i kao ubija. People who have no hips, who have hip dips, and then they have just a fat but donkey donk ass, like, how you... Ali, kao, respekt što ovako baš ono, ima, brate, svaki TikTok izbacuje bulju. Volite sad ovo.
sad mora da okrene, mora da okrene dupe. Kvota je ono visoka. Ja sam rekao, mora da okrene dupe, realno. Realno trenira, trenira za to da bi ono došli ljudi, da bi Anja B10 na TikToku. Aj, evo sučem, sučem, čekaj. Eto, Anja B10, samo sekund. Anja B10. Ajde, vidimo. A na kraju nisam dao onoj ribi ocenu, ali ajde, kao, nema veze, ono, da, ja ću reći 10, aj, nema veze, ali kao, ne znam, morao bi da upoznam uživo, znaš, da bi video to, tako da, okej, okay, ajmo, Anja, B. 2004. Iz Hrvatske, 1,67 m, pa čekaj, 2004. onda možda nije, ne, u stvari onda je sigurno, el sad, jebute, el sad kreći 2005. Ljudi, el 2005. sad unlocked? My guys. Ja, ja sam tek sad to skapirao, braću. 2000... Zamislite, evra, 2005, sad punio 18 godina. WTF, evra, WTF. Znači, ova riba je sigurno punoletna, okej? Okay? Ne, okej, okay, mislim, zgodna je, ali ništa specijalno nije niti zgodna, niti... niti lepa. Tako da, ono, kao solidno. Ali, realno, u poređenju sa Milenom, Lady Croft... Burazeru kao jebi ga, znaš, izvini Burazeru, ali jebi ga, sorry man. Pogledaj ovo. E, vidite ovdje, kao, realno ljudi, moramo se složiti, malo jeste ono, znaš, kao, malo je ono, znaš. Ja, sad sam izgubio u chatu, brate. Ne, zajebao sam što sam vas pitao da ocenjujete. Sad sam izgubio. Mnogo sam izgubio. Ali okej, okay, aj, ne, aj, idemo dalje, idemo dalje. Ova riba je za sad trenutno najjača. Kogod je poslao to da zaslužuje moderatora.